Umesto da i ovog leta, kao i prethodnih godina, rade na usavršavanju tehnike, taktike, uigravanju ekipe, radu sa loptom, u ženskom odbojkaškom klubu Pirot su zbog epidemije koronavirusa prinuđeni da treninge organizuju na otvorenom. Pionirke i kadetkinje treniraju na omladinskom stadionu, a po preporukama radi se u manjim grupama. Trudimo se da ispoštujemo sve što treba i da naravno ostanemo u treningu, kako kažu sportisti. Radimo po grupama, posebno su kadetkinje, posebno pionirke. Devojčice su podeljene po pet u grupici, jednoj mini grupi, i svakog dana treniraju istih pet devojčica u jednoj grupici. Gledamo da se ne mešaju, tako uglavnom i dolaze na treningu, tako smo ih i organizovali. Rekvizite koriste uvek iste, svoje rekvizite imaju za svaki trening. Dezinfekcija je pre i posle treninga obavezna i trudimo se naravno da ispoštujemo pre svega zdravlje, da svi ostanemo živi i zdravi i naravno u nekoj fizičkoj spremi koja nas čeka za prvenstvo. Šest darovitih devojčica iz ženskog odbojkaškog kluba Pirot će od 19. jula pohađati kamp legendarnog Vanje Grbića u Soko Banji. Za sada tamo teče kamp kako treba, sve je okej, doktori redovno testiraju decu pre i posle treninga, pre svake smene, posle svake smene prate se deca i posle smena, tako da je potpuno sve pod kontrolom i nadamo se da neće biti problema. Deci su i ovakvi treninzi interesantni. Koronavirusa se ne plaše. Baš se lepo zabavljamo i družimo. Ti znači ovo da tokom letnjeg raspusta imate treninge? Da, jer ne idemo u školu pa mi je zanimljivo da imamo treninge. A čujem da ti ideš i na kamp Vanje Grbića, kada je to? To je sada 19. Ti drago što ćeš to i njega upoznati i raditi s najboljom decom iz Srbije. Pa da, ali ja na Božićnom, na školi sporta sam ga već upoznala, tako da ga znam, ali drago mi je i što ću i njega bolje upoznati, ja i njegovog brata. U ovoj situaciji je bolje da ovako na polju i radimo onako kondicionere treninge i radimo sa vijačama, trčimo u parku gimnazije najviše, ali sad smo malo prešli ovde na omladinskom stadionu. Se malo pribojavate korone, mora da se trenira, vi volite odbojku, zavolele ste ovaj sport. Da, naravno. Ja treniram 5 godina i mnogo mi je zabavno ovde i ne verujem da ću prestati još dugo. Znači korone se ne plašiš? Ne. Seniorska ekipa je za sada na odmoru. Čekaju se odluke Saveza u novoj sezoni, a Madić najavljuje da će pripreme prvog tima početi u prvoj polovini avgusta.